Zbog loših vremenskih prilika na najpopularnijim izletištima u Šidskoj opštini manje ljudi nego prošle godine, ali oni najhrabriji, prko se kiši niskim temperaturama i uz roštilj tradicionalno obeležavaju 1. maj. Nalazimo se na izletištu Vojno lovište u Moroviću, pa da vidimo kakav je ovde provod. Kako se provodite ovde na Vojnom lovištu za 1. maj? Kao i svi penzioneri, super. Nama ne treba mnogo. Malo druženja, muzike i dovoljno nam. Da li vam smeta loše vreme? Bože, sačuvaj, nikad. Ni dok smo bili mlađi, a kamali sada. Sad je tek najbolje. I po vremenu, i po druženju, i po društvu, i po svemu. I ako je kiša, ja se ovde super provodim u prirodi. Dolazimo iz Novi Banovaca, to je blizu Beograda, vjerojatno ste se čuli. Dobro je, super je, samo da nije bilo kiše, bilo bi još lepše. sad idemo na ručak, malo ćemo ovde da provedemo, a lepo je sad, već dolazi narod, dolaze, skuplja se, bit će to lepo, sve će to biti u redu. Dolazimo iz Bijeljine, ovde smo već tradicionalno par godina. Ovaj dan koristimo da se porodično okupimo i malo družimo i odemo od svakodnevnih obaveza. Drago mi je da i pored ovog lošeg vremena ovde se okupilo dosta naroda i izuzetno je lijepa prilika. Svi vas volim i svima želim 1. maj da smo živi zdravi, da dočekamo i dogodne još ljepše i bolje. Posetili smo izletište Lipovača koje se nalazi na obroncima Fruške gore i koji je prvi sinonim za proslavu ovog praznika. A kakva je ovde situacija, vidjet ćete u anketi koja sledi. Pa evo je super, malo vožnje biciklom po Fruškoj gori, Sotskog jezera, pa sad malo do Lipovača i tako malo u krugu. Ne? Lepo se provodimo, okupili se tu malo porodično, malo pečemo roštilj, družimo se, pa dobro nam je, hvala Bogu, vreme malo, jutro svako onako, ali ne možda pokvari kad je čovjek zadovoljan. I sprema na sve, ne može vreme da pokvare ništa. Kako ti se dopada ovde i kakav ti je provod? Pa, dobar. Šta ti se najviše dopada? Ne znam sve. Iako je loše vreme, ima dosta drugara i lepo nam je, družimo se. Toliko od ekipe Kopernikus iz Šida za državni praznik 1. maj. Sa izletišta Lipovača, Jelena Malić.